Tko je u ovom stručnom povjerenstvu koje je radilo procjenu, a koje vlada ne poštuje? To ćete zatražiti od vlade. Meni je dovoljno da vlada vidi da mi imamo stručnu analizu. Ja sad očekujem od vlade da ona objavi tu stručnu analizu. Ako su transparentni i pošteni, objavit će stručnu analizu. Samo neka znaju da je mi imamo. Da se ne igramo mačke i miša. I da oni govore da ovo nije istina. Istina, istina. Sve piše u dokumentu. Savršeno, jasno, na 20, ja mislim, stranica. Naravno. Naravno. Eto, pitat ćete Ministarstvo graditeljstva i vladu. To je to? Hvala vam. Ne, ne, možete samo ovo. Može. Je to dokument? Ne. Ne, to je dokument koji vi možete zatražiti od vlade pristupom informacijama.